To je jedan događaj koji se nameće i mi prosto želimo da ga obeležimo. I ono što želim da kažem i što smo mi pri našem formiranju imali u vidu, sve ovo što mi radimo je besmisleno ako mi to ne prenosimo na naše mlade naraštaje. Mi imamo kroz savez ideju i radit ćemo na njoj da sve ovo što mi radimo prenesemo na naša pokolenja, odnosno na naše potomke, koji će, ne na pod, nego na naše naslednike, izvinjavam se, na kojima ćemo mi prosto našu tradiciju, kulturu, običaje preneti.